radi se o rešenjima koja su donošena u toku 1995-96. godine. Za sada smo poslali ponude koje smo dobili od Srbijagasa za smanjeno vrednost zemljišta. Poslate su vlasnicima koja su navedena u rešenju da se izjasne o visini ponuda. Ponude se poslate u delu gasovoda gde se trasa ne menja. To je mali veliki sovod, Ponor, Gnjilan, deo Barije Čiflika, a gde je prošao gasovod, gde je prošao autoput, znači tu će da se radi nova nepotpuna eksproprijacija, ustanovljavanje službenosti prolaska radi izgradnje gasovoda. Inače, trasa gasovoda, kako ona izgleda, gde prolazi gasovod? Trasa gasovoda za sad, gde je prošao autoput, znači još ne znamo gde ide, nemamo nikakvih predloga ni informacija. Gasovod ostaje u delu katastarskih opština, Barije Čiflik, Gnjilan, Mali Veliki Sovodol i Ponor, znači gde je prošao 95. 96. godine. I tim vlasnicima, odnosno njihovim naslednicima, pošto je dugi niz godina proteklo, 22-23 godine proteklo od ustanovljavanja službenosti prolaske ili novim pa vlasnicima, sigurno je došli do otuđenja, trasa gasovoda ide gde je išla ranije. I sada se čeka u daljem postupku reagovanje vlasnika parcela. U daljem postupku, znači ostavljen je određeni rok vlasnika parcela da se izjasne ponudi Srbijagasa na visinu naknade za smanjenu vrednost zemljišta gde prolazi gasovod. Koliko je vrednost zemljišta? Zavisi od da li njiva, voćnjak, šta ima na parceli, da su šumski zasad, da li su voćni, da li je ratarska kultura, znači to sve zavisi. Da, ali od do? Nemam tačne podatke koliko je.